Memorandum o saradnji potpisali su predstavnici Asocijacije medija, Asocijacije online medija, Nezavisnog društva novinara Vojvodine, Nezavisnog udruženja novinara Srbije, Poslovnog udruženja Asocijacije lokalnih i nezavisnih medija Local Press i Fondacije Slavko Ćuruvija. Saradnja podrazumeva da će potpisnici raditi ne samo na unapređenju informisanja građana, već će se posvetiti i bezbednosti novinara i poboljšanju profesionalizma, ali i pratiti kako se raspodeljuje budžetski novac za medije i ko su članovi tih komisija. Očekivanja su velika. Ja mislim da ćemo se pre svega zalagati i izboriti za bezbednost novinara i za vaš i naš bezbedan rad u bilo kojim sredinama, naročito u lokalnim sredinama, jer su u lokalu novinari znatno više izloženi ekonomskom, političkom i svakom drugom pritisku nego što je to u nekoj velikoj sredini. A drugi razlog za naše ponovno okupljanje u formalnijoj organizaciji je borba za sufinansiranje medijskih sadržaja javnog interesa koje dolazi iz budžeta republičkog, pokrajinskog i na lokalnom nivou, a koje se pretvorilo u svoju suštu suprotnost u nešto što uopšte nije nešto što doprinosi kvalitetu javnog informisanja, nego naprotiv služi za finansiranje jednog partijskog ili političkog informisanja koje nema nikakav značaj za građane Srbije. Sva ova udruženja već rade aktivno na zaštiti i na unapređenju bezbednosti novinara. Ono što smo mi sada hteli u okviru ove koalicije jeste da te napore na neki način sistematizujemo i objedinimo. Situacija jeste poražavajuća, dakle ja sam i malo priznala podatke istraživanja Slavko Ćuruvije fondacije i CEPRIS-a koji kaže da tek svaki deseti prijavljeni slučaj napada i pretnje na novinare završi sudskom presudom, što jeste strašna jedna statistika, a da preko pola slučajeva u prethodnih 4 godine uopšte nije ni rešeno. Dakle, mi jesmo sada razvili jedan set indikatora prema kojima ćemo zapravo pratiti šta se dešava i u odnosu na to predlagati što drugačije prakse, što drugačije politike, a što i drugačije zakone koji regulišu ovu oblast i koji mogu da unaprede bezbednost novinara. Ja mislim da je ovo ključni trenutak da oformimo jednu ovakvu koaliciju koja ima kapacitet, ima volju da radi na ključnim problemima u našoj zajednici. Mi radimo već godinama unazad i na pitanju bezbednosti i na pitanju razvoja medijske scene, bezbednosti novinara, razvoja medijske scene. Ja mislim da je ovo pravi put, zato što svi mi imamo određenu ekspertizu, svi mi imamo članstvo i svi smo mi reprezentativni za ovakav jedan posao. Mislim da imamo jako, jako mnogo posla, vidimo da mnogo toga treba da se promeni, ali prvi korak jeste da se usaglasimo u kom pravcu mi kao udruženje, odnosno organizacije, možemo i treba da idemo. Na konferenciji koja je usledila posle potpisivanja memoranduma o saradnji Koalicije za slobodu medija, predstavljena je ocena procesa sufinansiranja projekata za ostvarivanje javnog interesa u oblasti informisanja, odnosno o toku i nepravilnostima uočenim na konkursima za medije na republičkom nivou.